E pa dragi moji zmajevi, dragoni, ostalo nam je još dve, jel, ovdje piše dve, jel, malo se ne vidi, ali tu stoje još dve utakmice, ne mislim da su još dve utakmice, pa da završavamo ovu sezonu, dakle imali smo pobjede, imali smo gubitaka, dakle kao što možete vidjeti ovim ovdje tačkicama, tako da idemo na next match, da vidimo hoćemo li uspjeti da pobedimo. Neki dan je, brate, išlo, dao sam golove, a sad me neće ići to što snimam. To tako uvijek bude, to je baksuz. Kad treba snimiš nešto, ono te baš ne ide. Aj, bož, pomozi pa da vidimo kada će biti sad. Ovo nemoj to malo zavim, dajte go. Ova podloga me nervira. Idemo! Opa, pa veži bre, pičku materinu. Gle, gle! Eno. Move it! Mogu ja da dođem do lopte. Da je ja opičim negde. Vidio ovo. E, evo je! Udri je! Evo gola! Puh, mater, jebe. Ne dajte im loptu, ljudi! Jao, svrbi me uvo! Sad je baš točno. To! Idemo, ja ću, već prepusti je meni. Mater ti jebem. Ajmo ozbiljno malo, opa. Šta sam, čo sam ja ovo sad urađi? Jao, me ovo sam bi. Jebem ti. Ajmo, baksus, brate, mili. Idemo. Ljudi ovoga, gdje se ti zauko tako, a? Ubaci je. Jedan neki ubaci. Evo je, evo je. Beži bre, pizu materinu. Dobro je. Ja sam njega udario, on je udario loptu, ja mislim. Dobro je. Jedan gol, opet super. Čekaj da vidimo gdje će loptu otići. Sad si... Sad je udari. Jeven ti. Eno ga. Napred, bravo ti ga mali, to. Mater ti jebem pone dali go. Koji kurac, brate, ovo? Si će izgubio nešto, brate. Sam ja... Kakav sam ja debil, pa ja sam sebi dao go. Jebo mater, ako sam ja... Još se ja radujem, ko neki debil, jebote. Ju. Kakav sam ja budale. Ja vidi se sam malo pre ustao, brate. Malo pre sam ustao, brate. Zbog toga je to tako bilo. E pa, sad moramo greško da ispravimo. Mater, ti jebim pa ja odbranio. Kako sam ja... Još ja ulećem, ko bija da dam go. Evo ga, mamu. Kaka je muzika, nema gola, brate. Evo ga, evo ga. Ajde, skoči više. Fuck. A, prilike, a, šanse. O, kud si krenuo, druškane, evo ga. Samo se odbije, samo se odbije, to. Idemo. Op. Jaaa, krv ti jebim. Pa vala ima da pobedim. Robio. Vidite vi ovo, ljudi moji. Wow. Easy. Mrš. Majku ti, tamo mi išla lepo. Beži, daću gol sam sebi još. Ne može. Ne ide, jebeš ga. Motherfucker. Hmm.
Šta sad, šta sad, šta sad, beži! Jebem vas usta! Daj taj go! Ova ne ide nigde. Sad ti meni skačiš tuda. Evo ga! To! 2-2, dobro je. Ali sam ja dao go, dao sam sam sebi go. Jebem ti kako se budala, sad bi bio. Beži, beži. To je moja. Ajde, okreni se! Jebem ti. Move it! Fuck! Evo ga, to! Idemo! Krv ti jebem! Kud si pošao? Oooo, daću sam sebi go još. Beži bre! Jaj! Kako ga je sad pokupio, brate, mili? Da ga... Šta mi ulećeš? Idem da se pripremam na dan, go! Mater vam, jebem ja. Ovaj, hajde više kraj. Oho! Šta je? Aha. Ovaj go je presudan. First touch. Ovaj gol je presudan. Moja... What the fuck? Dao sam sam sebi gol. Pa ja sam dao ovaj gol, mamu ti jebem glupavu. Pa materi. Ovo, ovo... Ne znam da, ne znam. Kraj, jel? Puh! You have been eliminated from the... Pakujmo se I idemo kući. Od ove sezone nema ništa. Jebem ti majku, kako sam ovo dao sam sebi gojim da verujem, je. Išao. Dobro, eto, uglavnom to je bilo točičao klipa. Ako vam sviđao, ostavite like, ljudi, pretplatite se još I mi se vidimo u nekom narednom klipu. I to je to, veliki pozdrav.